da pogledamo prilog šta se krije iza napisa medicinski kanabis i da uvedemo specijalnog gosta na ovu temu. Žene obolele od multiple skleroze koji je kupovao kanabis za potrebe njenog lečenja osuđen je na 3 godine i 2 meseca zatvora odlukom Višeg javnog tužilaštva u Leskovcu. On je sa ilegalnim sredstvom uhvaćen pošto se iz kupovine vraćao kući, a kanabis mu je oduzet. Njegova supruga Dragana Stanković na sudu je kao dokaz priložila da kanabis koristi kao jedini lek, a podnela je svedočenja drugih ljudi kojima je kanabis pomogao u suzbijanju negativnih posljedica multiple skleroze. Lečenje kanabisom moglo bi da bude omogućeno i u Srbiji ukoliko Ministarstvo zdravlja usvoji zahtev Udruženja legalizacije Srbije, kojim se traži izmjena zakona o psihoaktivnim i kontrolisanim supstancama. Medicinski kanabis koriste pacijenti sa malignim oboljenjima, oni koji imaju HIV, AIDS, multiple sklerozu ili su oboljeli od pojedinih oblika epilepsije. U Bosni i Hercegovini kanabis bi mogao uskoro da bude premešten iz grupe zabranjenih u grupu strogo kontrolisanih supstanci. Da pozdravite velikim aplauzom našeg specijalnog gosta, Gradimira Veljkovića. Moje poštovanje, izvolite, sedite. Kako ste, Gradimire? Bogu, super. Dobro. Gradimire, vi koristite ovaj kanabis? Da, već 2 godine. Zbog čega? Tačnije. I? I ja sam donio i papirologiju, pošto je danas takvo vreme da se veruje isključivo onome što piše na papiru, što je potpuno pogrešno, jer papir trpi sve. Ali činjenice su neosporive. Ja imam multiple sklerozu od 2011. godine. 90% invaliditeta 2012. gotovo nepokretan. I evo izveštaja koji je rađen, čini mi se da je 2013. gde je nalaz potpuno zdravog čoveka. Što znači, meni je ulje kanabisa pomoglo i ono što ja želim da najpre kažem, da bismo razvojili sve eventualno nedoumice koje se budu javile posle ovog mog nastupa, ja se obraćam u svoje ime, sa svojim iskustvom, bez obzira što poznajem mnogo ljudi koji se leče kanabisom vrlo uspešno od raznih bolesti, što sam slušao mnoga predavanja svetski priznatih stručnjaka i što je veliki greh da ja, koji niti sam umetnik, niti sam naučnik, niti sam političar, niti sam sportista, gostujem u emisiji, a imali smo u maju ove godine u Beogradu 2 vrhunska svetska naučnika, profesora Melameda, koji je molekularni biolog iz Kolorada, i profesora Bousa, koji je takođe svetski naučnik na polju kliničke psihijatrije i koji uspešno leči zavisnike od teških opojnih droga kao što su heroin, Gradimire, Gradimire, kanabisu. Mene interesuje kako mi da kontrolišemo, da se to i danas sutra legalizuje, to je zabranjeno u našoj zemlji. U BiH, ja mislim da će... U Makedoniji legalno. U legalno u Makedoniji. U okolnim zemljama, da. Kako mi da znamo da se to neće zloupotrebljavati? Dakle, koja je ta fina granica, ta finesa između marihuane, koja je droga? Nije tačno. Dobro, ja to kažem iz mog ugla. Za mene je to špansko selo. Da li znate razliku između marihuane i kanabisa? I tako je. I korišćenja kanabisa u medicinske svrhe. Znači, da prvo to razjasnimo. Važi. Ukoliko mi date 2 minuta, mislim da će biti dovoljno vremena. 2 minuta je mnogo, ali za minut pokušajte. Za minut. Ajde, da probam, govorit ću vrlo brzo. I samo jedan, slušajte me pažljivo. Da. Ako pričamo o kanabisu, marihuane i kanabis je jedno te isto. Tako da ste u zabludu ako mislite da je marihuana droga, a kanabis nije. Marihuana je španski naziv za kanabis, koji je tokom prohibicije, tokom satanizacije kanabisa namerno dat biljci kanabis, najobičnije biljci, da bi se ona predstavila u vrlo ružnom svetlu, kako bele žene spavaju sa crncima, hispanosima i tako dalje, i da se kanabis što bliže veže hipi pokretu i LSD-u i tako dalje, da se satanizuje najjednostavnije. I još alarmantnije je, što nije vaše prvo pitanje, kako čoveče sa 90% invaliditeta ti dođe sam na snimanje emisije, a vaše prvo pitanje bude kako da sprečimo zloupotrebu. Čega zloupotrebu? Jedina zloupotreba kanabisa je njegova zabrana. Razumete? Zato što se biljka koja može da se gaji i da svako sebi uzgaji lek, daje kriminalu u ruke, da se prodaje za skupe novce, da bude nelegalno. Koliko košta bočica sada kanabise? Je li između 700 i 800 evra, kako sam ja istražila? To zavisi kako gde gledate. U principu, od Republike do Republike bivše, trenutno koliko ja znam, a moje informacije nisu baš 100% pouzdane, jer nikad nisam kupovao u Sloveniji ili Hrvatskoj. Odakle vi nabavljate? Ja nabavljam ovde u Srbiji.
Naravno da vam ne mogu reći kod koga, kako, zašto. Dobro, ne tražim, tamam posla, posla da imamo problema, nećemo to. Da vidimo ko je na liniji sa nama. A šta kaže vaše okruženje, gospođo, na ovu temu, na temu medicinskog kanabisa, odnosno upotrebu kanabisa u medicinske svrhe? Šta vaše okruženje kaže? Baš me interesuje, eto, ta neka interakcija kad ste se već javili, kad ste se nadovezali na temu, što je sjajno. Bravo. Pa ja mislim da, ja lično nemam ništa protiv toga, zašto da ne. Mislim da bi trebala i marihuana da se legalizuje i da bi, to je jednostavno, zašto da ne, zbog čega da ne, bilo bi, čini mi se da bi bilo manje zloupotrebe. Bilo bi, znači, manje zloupotrebe prema vašem mišljenju? Ja mislim da bi. Dobro, gospođo, hvala vam puno. Evo, hoće Boris, Boris, izvolite, slušam vas. Hvala gledateljki na lepim rečima, a mene interesuje ta tema jer sam upoznat da od 11 terapija za multiplu sklerozu koje je poznata u Evropi, kod nas se koriste eventualno 3, koje nekome pomažu, nekome ne. Pa, ako se javljaju ljudi, dakle, ako smo svedoci da ljudi prohodavaju, promrdavaju i biva im bolje upotrebom te konoplje, kanabisa ili marihuane, ma kako se ona zvala, onda ne vidim razloga zbog čega bi se puštalo da hiljade, stotine hiljada pušača kupuje cigarete na kojima piše, ona čitulja je nacrtana i piše da će da riknete čim popušite tu cigaretu, da na alkoholnim pićima, a alkoholičari prave saobraćajne nesreće, ne piše da je opasno i nema te čitulje, zbog čega se onda ne legalizuje nešto i sa receptom pod uslovom da doktori nisu korumpirani od ovih koji vole da odu, da tripuju. Dakle, ako se sredi svet u tom nizu od doktora koji će napisati recept pošto analizira zbog čega ga piše i apotekara koji također neće da bude podmitljiv, onda ne vidim razloga zašto se ne bi nešto što ima uspeha negiralo, jer pratim i čitam o toj problematici, dakle, ja sam za to, a inače nisam u životu probao nijednu drogu i jedini moj porok je što pušim duvanske te nikotinske štapiće. Ja bih volio da govorim gospodinu Borisu vezano za to da nije probao nijednu drogu, evo nisam ni ja. Kanabis nije droga, kanabis je lek. Gradimire, gdje je sve dozvoljena upotreba kanabisa u medicinske svrhe? Pa, rekli ste Makedonija. Zaista je predugačak spisak država da bih ja mogao to u 30 sekundi ili u minut da spratim. Dakle, većina, da kažemo, ali, država u Evropi je to prihvatila. Ali država iz okruženja i da se usko vežemo za Makedoniju. Ajde. 150-200 km od mesta gde je kanabis legalan, gde svetski profesori drže predavanja njihovim lekarima o načinu primjene, doziranju, pravljenju ulja kanabisa, sortama kanabisa, za koje bolesti šta preporučljivo, 150-200 km odatle. Čovjek nema para da ženi kupi ulje, nađe 48 grama biljke. To je 4 ml ulja. To meni traje recimo 2 meseca, jer ja uzimam veoma male doze za multiplu sklerozu u mom stanju, više mi i ne treba. Čovjek dobije 3 godine zatvora. Da, za svoju bolestnu ženu. 48 grama. 3 godine zatvora. Da. Dobro. A nije dobro, kako je dobro? Pa ne, dobro, to je uzrečica moja. I bravo, ja imam te da je uzrečica, to moram da obrišem. Užasno. Dobro. Onda je bolje ono o stanovima, što nismo čuli. Pa da, bolje, lakše. Imamo mi ovo tema i stanovi. I da se uključim, ne želeći da gradim vreme predviđeno za stambena pitanja, želim da kažem da je potpuno apsurdna situacija što se mnogih segmenata naših života tiče. I želim da kažem da je po meni, ovo je već vrlo lično, sasvim apsurdno da ja sedim u istoj emisiji sa gospodinom Borisom Bizetićem, jer ja ničim to ne zaslužujem, budimo realni. Ovo nije moj uspeh što sam ja prohodao, to je uspeh moje ideje da shvatim da ono što mi je nuđeno, a vi ste rekli da je 3 leka u opticaju u Srbiji za multiplu sklerozu, odbijem bez nešto mnogo razmišljanja i ja preporučujem svim ljudima koji boluju ne samo od multiple skleroze, već od širokog dijapazona raznih bolesti koje medicina zvanično smatra neizlečivima,
da najpre izuče koji je to protivnik protiv koga treba da se bore, da shvate o čemu se radi. Mogu ja samo da kažem nešto? Može. Mislim da samo, nije pitanje ko se sa kim nađe, nego je pitanje cilja, odnosno iskrenosti vašeg pristupa prema nekom problemu ili prema stavu. Ogromno strahu poštovanja s moje strane. Dobro, ali samo hoću da kažem, ako je vaše postojanje na zemlji misionarsko u bilo kom obliku i ako ste vi, ako vi sebe smatrate misionarem, jel? Nema veze čime se bavite. Prvo, vi slavite život ovim što ste došli nama da kažete. Ne, ne, jeste. I naglasujem da je lično, ja rokera smo ravno slušao od Lani Knogu i prva pesma koju sam pevao je Sve što guske pokakiše. Jeste, ali to što vi slavite, mislim, to što vi konzumirate kanabisa ulje, vi ste morali vašim nekim unutrašnjim glasom ili odlukom da dođete do toga da se upravo time lečite i mislim da dođete do ovog rezultata. Svi treba da se leče kanabisom. Samo sam to htjela da kažem. Da, znači, prosto, ako čovjek ima svoj cilj i svoj put, svako treba da kaže ako smatra da je to ispravno. Da, samo što je zabranjeno, ide se u zatvor, znate? Treba da ga kaže. Čovjek može da posluša svoj glas, da izabere svoj put i da onda ode na robiju. Direktno put u Požarevac. Da, kažem, čak i kad je pogrešno, treba ga podeliti. Dobro, da vidimo ko je sa nama na liniji. Poštovani gledaoci, da vidimo ko je sa nama na liniji. Stare generacije koje dolaze, mislim da zaslužuju da žive u modernoj, uređenoj, ekonomski jakoj i ono što je najbitnije, stabilnoj Srbiji. Ja svakako nisam političar i nemam rešenja, zato i ne bavim se politikom, ne mogu da ponudim adekvatna i direktna rešenja, ali eto, vama mogu da ponudim nešto što ne znam da li možete kao predsjednik opštine da izvedete, ali možda ako budete nekad na nekom višem nivou, jeste da legalizacijom kanabisa Srbija može da ostvari dobit legalizacijom, dobit od otprilike 100 miliona evra godišnje. Ja vam dajem najpesimističkiju procenu, radi se o mnogo više para. Mi smo što se politike tiče jedinu podršku dobili od Zelene stranke, koja je potpuno izašla sa našim predlogom zakona i uskoro će se to naći na... Jasno, moramo da otvorimo sve...